Joj, moj narod, dede. Nano, to noge boli, jel de? Ne znam šta da kožim. Ja. Ne znam šta da kožim, haman sve. A sad ovo, hoće prekiniti ovo. Ja. A vidim ja jedva ti nekako. Pa kupi me. Kad sjedim ne mogu ustati. Kad ustane ne mogu se okrenuti. Ono mene sve pokupi. Ja. Pa otkad imaš s tim problema? Imao problema s kičmom godinama. A sad je haman sve. Ja. I sad me i tabani odol bole. Sinoć prunese. Tabani me bole koja su isječeni odol tabani. Ma sva sam haloća. Ali eto, Bogu hvala, opet na vakuum. Bila sam i gore, ali dobro je. Aha. A što je bilo gore? Pa bila korona, nije znam ništa. Aha. Kad je bilo, evo sad će 4 godine. 11. mjesec. Ja nemam pojma, mene su i nosili u bolnicu, iz bolnice, ja ništa ne znam. Skroz te ja znam. Bila mrtva pa uživla. Svatko u mene, bratić, prije 2 dana bio. Pa tetka, ti si bila mrtva. Meni se svako čudi što je hudom. Ja, dobro si maš, Anina, ako je tako bila. Nemam ti šta koza. Ja ne znam ništa, narod mi se kazuje, tu ja znam što mi narod kaže. Isto je ovo jako kad tebi kažeš, tu i ja kazujem. Tebi jako. Ja, ne sjećam se ti niče. Ništa, ja ne znam. U mene sestrična iz Magleja bila 5 dana, ma. Da, ne znam da je ona ikako u mene bila. Doktor me sanitet me vuku, tam vam, kud meni je, na kraju bolnicu bila, ne znam da sam bila davno u bolnici. Iz bolnice izišla, ne znam kad sam izišla. Bože. Šta mi je došlo u bolnicu, ja sam prvo progovorila. Hoću kući, nema mi kokošiko na hroni. Duša, draga, znači, ti se zato sikirala, bila bolest. Ništa ja ne znam, samo sam rekla, to dobro znam, da sam, onda su me i otpustili kući. Kad sam rekla, ja bi išla kući, nema mi kokošiko na hroni. Onda je doktorica nazvala mene sestrično. Eto, Ismet, ona viče, ja sam imala brigu, tetka, kako ću ja s tobom? Vidim ja ti sporemeće, ti si možda nimala, ti si, ja ne znam, mene čovjek nazvao komšija Vude, me našao na predstavlju, 4-5 onama ležala. Ja, tu. Da ne znam, ništa. Pa jel nana ima koliko od tebe ovdje, sama ti? Nema nikoga, sama joj Vude. I onako ona mi ne umela. Jer rahna duši. Ona rekla je čovjeku, mi imala gdje Ismeti. Kako mi? Pa zove mi evo 4-5 ono, ne javljao se. Da niko došla koja ne bi rekla, će ona tu liko će otići, ona bi meni rekla. Puši se, kao ne znamo mi. Pa treba otići vještajce, komšija je došao tude, komši rekao da ja vještaj ismaro. Došao na presu, ja nemam pojma. Ja, tebe samo našla. Ja ne svijestila. Ne, jesi prije bila nešto da ništa si bolesna, kašljala ili nešto? Ne. Ništa ja ne znam. Ja. Ja sam od tu prije 2-3 mjeseca, mene je sestra umrla. Mlađa od mene 3 godine. A ja sam jabuke istukla, ja sam pekme za gotovo 100 kilo ispekla. Sve ja doma i brala i pekla i sve. A da je to meni bilo, meni svako viče, samo ću ti pretjerala, no. Preforsirala se, ja. I onda me i žalost. A sve se na nas kupilo, ko što kaže, sve se sabralo. I da sam ja bila. Oni su mene, onda je on nazvao ovdje kone su došle, sabirala se. Vukli me doktoru, ko su u Srebreniku, ovdje infuzije dole, u Srebreniku, tam. Nemam pojma. Šta je bilo? Ja nemam pojma. I u bolnicu, iz bolnice izišla, da ja ne znam ni kad sam to sestrični došla. Ništa ne znam. Kad sam malo, ona je mene vukla doktorima i sve se ona brinula sa mnom. Kad sam malo došla sebi, ja hoću kući. Svaka čast, svaka. Ali kod kuće je najbolje. Vidiš ovo moje, ona je meni zlata. Ja. Jer ne mogu bolje i ne treba mi bolje. I ne treba na ono ko što kaže, meni neke zadovoljna. Nisam ni ovako nikad imala. Uj, sad sam bolje nikad živla. Ja, prije bilo drugačije, jel da na ono, po podu se sjedalo, pa bilo ono napunjeno slamom, jel da. I zdravije se bilo kad je slama bila. Ovo jako, ovo je samo cirkus. Jeste. Yes, ovo je samo moda. Jes, samo nek se modiraju na ono, jel da nek se ništa. Mijenja. Jasno ti slamni, duše ti slamni. Šilteta bila krajem, nije bilo sećiji.
I sjedi na ovo šilte, ustani. Ima ni ponjavu, digni prostor, pa opet digni na ponju, pa se pokri na večer. Ja. I opet se zdravo pio. Nikad nisam udala se, 24 godine. Bilo mi kad sam se udala za ovog čovjeka što mi je sad umro. Prije sam se udala, pa mašala sreću, lijepu imala. 24 nisam znala ni šta je dok se, kad bi ja došla da nek ti ja bi umrla, rekao. Sad sam je dobila nema broja. Ja. Pa ne, ko što kažu, kroz život nasvašta se čovjek i navikne i rodila, mora. I rodila sam, ne može govora. Niko, ja. Nijedan nije, ko što sam ja vukla tereta. I kod roditelja, pa otac bio ni majstor kuće, ni drve ni pravio. Mm-hmm. A nama se maša mati 14 rodila. Maša, puna kuća. Ali mrli su osmere odhronila, cura je od 17 godina jedna umrla, ono se moli. Ali, da mi je budu mati živa. Ja, lakše je sve kad je mati živa. Teško. Znači, Nana naradila se, ispatila u životu. Udala se poslije za ovog čovjeka, šestero djeci našla. Njegove, ali da šestero djeca? Njegova djeca. Hajde, bila i udota je oženjeno. Jana će i bila, ona je udota bila. Da, sina bila oženjena. Tu sam vukla što nije niko. Ja. Ne mogu rije, ni on mene nagonio. Ali treba ti. Ja, moraš da bi jeo, da bi imao šta u kući. Uroš, ona željenci rodio, male plote bile. Ali oti na hronu goveda imala, krave imala. Rodla, vukla, meni nije ništa. 50 kilo gnojima, 50 kilo. Sam odala iz mramora, mi su u mramoru živjeli. Ja sam iz mramora, vas kompir prinesem u vozu. Ja. Maša bio voza, jako nema. Tito dok je bio napravio i prugu i sve, sad nema ja. Pruga, gotovo, ali nema niko. I ne koristi se. Ma nema, ništa. Ovo država, more je držati kogu hoće. Ali ovo, bez Tite. Ja. Mi smo trebali zajedno s Titom odmah u zemlju. Onu ja. Vladara, ono je šteta bilo u zemlju kopat. Ali Bog tako odredio da se morao. Ja, bilo lakše, opet na ono, bilo je, ko što kaže, nije on meni, organizovano on meni sve. Nije ništa rekao, evo ti smeta. Ja. Bombona njeko. Jesam lijekove uzimala, jako crko uzmajući lijekove. Ja. Sve 15 maraka, 20 maraka, 30 maraka, 40 maraka, plaća hodo. A ti to je bio, još ako odeš doktoru, donesi kartu, plaćaš i putni nalog. Ja sve, Boga mi. Sve bilo, u banje. Sve sređeno, sve. Nema, oni bi ovo samo pokradoši. Ne mre im biti, dunjaluka bi bio. Koliko god da ima, jel? Ma nema, oni hoće i unuče, ti preunuče da se ku. A ne pita šta je ovo danas. Ja, da li ti možeš i kako? Pa kako se na nos nalaziš, jel imaš kakvu penziju? Pa imam od čovjeka penziju, ja imam najmanje od penzija. Ali Bog šuće, ja se opitam. Nako kako, dobiva na koji trošim. Ja. Nemam šta se jadit. Nemam i koristi, kome ću jadit? Dijeta ne, onda reknem dijetu. Pomozi mašala jako, hvala Bogu da budu zdravi živi svako srce, a slaba napaka. Slaba. I od djeta. A ne imaš djece, jel? Ne imam, jel sve djece. A došla si za njega u 24. godini, koliko on imao godina? 49. 25. on je bio stariji od mene. Duplo, ja. Ali eto, živilo je se. Znači i djeca su bila, jel, oženjena tu? Bila su dvojica oženjena. Čiji je bila udota, jedan je bio u armiji, kad sam ja došla, dojica su, bilo je 16-17 godina, ono drugo, 14-15 godina, najmlađim. A ovi su bili stariji, jel' od tebe? Ovi su stariji, bio i drugi se na ovoj stariji od mene. Mm-hmm. Ilda je s čiji mu bila, haman moj godište. Ona je bila u Srebreniku, dota, dole, na Čečama živla. Žena mu umrla, vjerovatno. I... Umrla mu žena. S prvom se rastavio, imao je troj djece, jedno je umrlo, dvoje je ostalo. Ovi što se drizi i se noj, to oni su od prve žene. Evo onda se ženio, pa je rodio četvero s drugom ženom, onda je ovo žena umrla, onda sam ja odošla.
da uzim arabicu. Znači da ti ja nano donesem, gdje reci gdje je, da ne hudaš. Ne znam niko, samo i je. Ne mogu hudat. Uzim ću ovo, što more, što je bliže. Vidiš čaja. Moram čaj pit, 2 litra dnevno moram popit čaja. Ja? No, evo druga godina nosim da izvinite urin. Mm-hmm. Sada opet u ponedljak mora urin, pa u utorak, pa u srijedu, pa onda u četvrtak moram i snomak snimat, pa u petak srce i snimat u gradinu. Nano, draga, to svaki dan, gotovo svaki drugi dan kod doktora. Da ću. Tako. Pa je li ima ko da te odvuče? Pa ima mi ta neko... sestrična, ona dođe ja. Po me, odvuku me. Otišla je, došla je preko čer, odnijela mi nalaz u gradinu da vidi ko me šalje i srce snimao. Došla ovdje, uzije nalaz, odnese. Aj, hvala Bogu što kaže što ima ona što brine i tako. E, još, ona još zadržava je se. De Bože, kuda? Ja. Hvala Bogu, opeka je samo drago malo. Moma, Allahu i mom mehi. Koji mi ostavi da imam gdje bit. Što mi šalje penziju svaki mjesec. Da ne imam. Ja, gledavo nebo. Ja, neki dom bratić mi snabio. Ej, ne mogu drogo, Allah me hirasavit. Kad, što tetka? Pa da nema njegov skapal od glodi. Ja. Kad ne bi ba. Nemojte, molim vas. Nemojte me, molim vas. Sve sam doživila. Sve vidim. Svaka čast svakome, jel da, ali ko se uzda u druge... Pa vali, voli svako svom djetu, nek meni. Ja. A njemu što preostane od djeta. I ne mere ni preostat, kad treba od djetu stavno. Ja. Ni budala dat meni, a svoj djete da gladno budi. Nakon kad sam bila bolesna, oni su se digli, koji traže, šta ja znam pomoć, ko će meni. Kad meni sestrišta viče, mi je bi tetka. Umko, ti meni jedan mjesec za ovaj drugi mjesec na mjero valio djeci. Nemojte me pre... Ja znam da svako voli svoje djete bolje nego mene. I Bog vas duži da volite. A meni, kako je Bog odredio na kući. Ja ne krivim, nikoga ne krivim. Da. Ali eto, hvala Bogu, ko što kaže, makar jest da je penzija onako, hajde, ne može baš pokriti sve što treba, ali makar ima neka sigurnost. Ima, eno račune. Za televizor, za telefon, stoji, kad ni dođu oni, kad ćenu doktorima to, da platim, da ne plaćam poštarine, 3 marke poštarine, 2 računa. Ja. Meni 3 marke dobro dođu. Ja, dosta znači. Meni, ja ću sebi hljeb uzeti od sebi, a Boga mi, od, ako dadne 3 marke, već ovdje imao pošta, plati struju ovdje, pa što ne plaćam poštarine. Što je poštarinu, čekam u Srebreniku da ploti se kad ode doktoru se. Eno računa za 2 mjeseca. Dobro, sve će možete ovdje makar struju plaćati. Struju ovdje se ploti, upošto nema poštarini. Ja. Na struju. Na ovo ja. Imamo poštarina, marka i po jedna priznanica. Ja. Jo, čekam eno račune pa ću dat nek mi ploti. Meni, dobro dođi 3 marke. Ja. Pa nano, ko što kažeš, šta god je to, hljeb, nešto sebi, uzeti ovako. Nešto, uzeti će mlijeka. Iskupit će se, ko što kaže, 3 marke. Meni dobro dođe, nema govora. Ne ima šta govoriti. Težak život. Ja sam neki dan rekla, dule mi života. Ja. Dule mi. Svašta se znači. Ne mogu, rije, nisam gladna, nisam žedna, nisam, ali nije to to. Drugom zavisiš o vratu, da te buče, da te brine o tebi, a ona viče, samo tetka nazovi kad ti treba o doktoru ili nješto da te zavoli. Neki dom je pritisak bio na večer za Bajram, a ma nasirao se. Ona viče, zovi, a neću nazad, nek budem remi, a neću nazad, to ti pomostavi. No, ja ti ćeš ti nano, misliš da ćeš nekom smijeta da si tereta? Ma joko, ona meni viče, hajde onko tetka u mene. Ja. Narode, vi se mlad, narode. Pa neka nano, neće smijetat, pa sjedi s mladi malo popričat. No šta je, neće mladi, ja pričam, ne znam, pričak oni. Smiju mu se. Kao šta rekli, zazvali se smijeha.
Pa nisam vas zasmijeha. Ja. Da izviniš, ja kad odem na šolju, ja ne mogu se održavati kutiji. On će za mnom mrzko. Ja sam čula neki dom žena u gradasu, kaže, žena otišla kćeri. Samo nju imala. Prinoćila su tri dana, svi za njom zagalove, šta se nu prljala, što nam nisu obricala. Žalosno, Nana Boga. To je to, zato ja bježim. A svi ćemo doći u te godine, e, niko Bogda, ne. Pa ćemo vidjeti onaj, ja kako. Kad je zet došao, nije zet zagalomio, čerka zagalomila. Nju hoće o kući, zet je dugo u kući, kad nije nikoliko. Ona onu večer umrla. Kako će? Nasikirala se, ja. Nema kud. Ja i ovo sad. Svi viču, hajdi vam, nam ja. Ja ovdje, vidiš kako umere, prljavo. Kako? Meni. Ko me ne sviđa, se ne mora više doći. Ja da mogu. Bio. Ja, Nano, ko što kaže, nije Bogan čista, ti je fino, Nano. Ja to što sam ne može, sinoć, srčiti, ne može. Sinoć lešim vode, hej, dragi Bože, pa sam nekoliko puta noćem polim televizor. Pa ugosim, pa opet upolim, pa ugosim. Pa ležim, hej, da mi je goro, sprat očisit. Dosadio to sebi rodi, sad ne mogu. A nam osobe, to je zabacana, zabacana. Ne mogu. Nema potrebe, Nana, ko što kaže, sikirat se za to. Šta ćete, jel ti tamam ovdje u sobi? Ja ovdje kako... Ima je, ko što kaže, gdje i gosti doći, i komšije, i sve, i... Nije ono da je, vidimo, svađe lijepo. A u mene kako ovdje, šta ću ovo, ne mogu bolje. Pa nema, Nana, koje su godine? 81. Mašala, dobro je, ko što kaže, Nana, nemoj se ni forsirat, nemoj ni... Imao ja svašta rodi, svašta imam rodi. Ležim, izidim, učer mi jabuka rodila, Bog dao da i rodi je vočka. To je leži Pavli. Ej Bože, kako ću ja. Ja sam imao 20 kanti, mestrina ja sam nabrala i bacila. Yeah. Treba pokosti stavljivu, ne mora se pokosti, ja devuka. Yeah, yeah. To je pesnitluk, vjeruj se, ne mogu više. Pa nima, Nana, to su sad godine, ko što kaže tvoje, da sjedeš tu, malo prohodaš i tu je to, nema sad rada u tim Moja godinama. Moja cura je težak život. Kada Bog, kad meni ko rekne, ja Bog da 100 godina živa, što me kuneš, šta sam ti učinila pa me kuneš? Ka, pa lijepo sam ti rekao, je to lijepo 100 godina, da ona meni zdravu bit, eftu. To nam je jedan djed Nano rekao, kaže... Kad ti kaže 100 godina, ne misli ti dobro. Ne misli, sigurno da ne misli. To je samo patnja i drugom i tebi. Sad ne mere niko mene ubit. Gleda u me, samo gleda u me, jadna majka, nima ništa od toga više. Ono, jadna majka, nema od toga ništa od ne jadna majka. Ali opet imam volju se i pošalit. Imam komšiluk zlatan. Imam komšiluk. Eto ja, ako ne hodam nikuda, ne idem nikome. Opet meni dođu kone ili na večer, u jutru, neko jutro je usala, kahu sebi zala popla, kapaj dvije kone iću. Da obiđu, svaka im čast. Ja kažem, nemojte, kad ti nama nećeš doći, nemojte ba, dođite vi meni. Ja, nemojte, ne gledajte na nemojte, to što nije na ne može. Ja. Ako imao kahu popuća, imao hvala Bogu, još nije dostala da ne imam. Popit ćemo, ako ne mogu joj zaliti, zalite vi. Ja. Hoćemo sad mi kahu. Hoćemo, Nano, evo dok snimimo, može? Pa ćemo može, popit. Može. Napravit ću ja, Nano, kahu, ne može. Ne mora, joj će okrenut, kaka mlada. Pa nekada malo nam sjedeš, odmoriš. Da starca kakvog pribomim. Jel de, hoćemo naći kakvog oglasa. Ako ima kakav, ali preko 100 godina. Jel de. I ako je čorav, da me ne vidi. Nek ima dobru penziju, Nano, jel da? Ej, ima toga ništa. Svako svoju penziju hoće, svako svoje djeci hoće. Sve sam preživila, svako... I tvoje bi oduzao pa bi dao svom djetu. Ja. Kad joj reklim, hajma, bilo je meni mušterije, kaj? Pa ne mogu joj reko od kuće. Prodat ćemo, pa šta ćemo onda? Kaj, napravit ćemo kuću. Pa... Kad, dok si živa da je tvoja, kad ti umreš moji djeci, uju si pametno. Moju kuću prodat pa meni napraviti tvojoj djeci. Pa volim, a mogu mi i djeci da su moja djeca tamo je i na
Teško. Ja da su živi zaveto. Znači Meho, ti, kako ti reče, ti si u 24. jel za Mehu udala. A prije, jesi prije šta udavala ja se? Ja sam se udavala i vraćala se. Udavala se, vraćala, nisam. Znaš kako je bilo? Kad se udam, otac viče, nemojte se, ne dajte se tuć, ne smijete krenu po, na opokom putu. Ja, ja. Ne smijete krast. A u leđa sebi ne dajte volt. Ja. Ja sam tu hronio. A samo djece neću ničije. Ako ja. Donesem dijete, on moraš dijete ako ne može živo ostaviti. Otac ne dao sebe. Sad sam bježala, roću dijete, neću moj živiti kuću dijete. Niti mogu ga ponije ni ostaviti. Ja sam se vraćala. Kad sam za ovog otišla, kad sam htjela, ja sam njega ono večer bilo, sutra jednom bilo u njega. Aha, Mihu, ja. Ja. Došao mi komšija i kona, oni su njemu rekli zove, oni su došli, oni došli, oni unišu, oni sam htjela bez oči napitane, nikad. Otac kako rekne, i on je odšao, ono večer došao i otcu unišao, ono niđe u kuću oca pitao. Otac ide, to je njezna odluka. Sakačno. Kad je mati čula, mati plače, mati, ne da mati progovorit. Ismeta šestero djeci. Ismeta, šta je s tobom? Mame, spusti me da negdje živim. Da me vidim, hoću tu moć makar živit. Yeah. Komšija i kuna i sestra mi, oni su sa mnom otišli. Do ujutru ja sam bila u njega. Mnogo rije bilo i svega. Ali šutila sam, trpila sam. Djeca se valjao i djeci napravi njemu. I djeci i meni. Ja. Ti je, nije njemu lahko bilo, a nije ni meni. Nije ni djeci. Ja, nije nikom ko što kaže. Nima naviknut se na mače. A sve kaže, smo dobro on... se slagali. Sve to dobro. Sve to dobro bi moja ta djeca bioše sa mnom. Jer uženji nudo o to što... Ali bio su sa mnom dobro. Ali jesam. I ti ih pazila, ko mati. Znaš kako je bila mi to jedna čerka, ona kad se pomoli vozom u dvodnu voz bio, ona kad se pomoli, ali ti mu skokove pri nju, da ona ne osjeti da nije mati, joj. Da je imao, primim je. Da je neko dočekao, ali... Thank you.